Fudbaleri Zlatibora ušli su u samu završnicu zimskih priprema pred nastavak takmičenja u Srpskoj ligi Zapad. Čajetinci su u ukupno šestoj kontrolnoj utakmici sa tri gola Aleksandra Božovića savladali Slogu i Sjenice rezultatom 3-1. Celokupne pripreme smo radili u punoj ekipi, svi igrači su prošli pripreme bez nekih većih povreda. Kako su pripreme odmicale, dizali smo formu. Prve one utakmice malo teške su bile noge i rezultat nije bio neki, a sada već iz utakmice u utakmicu popravili smo realizaciju i ide sve bolje i bolje. Ostala je ta, kao što ti rekli, generalna proba za subotu, gde ćemo prvi put izaći na teren sa prirodnom travom, što je možda će biti problem, ali nadamo se da neće biti veliki problem. Ostaje nam da se pripremimo dobro za tu prvu utakmicu u Užicu koju igramo 12. marta i da damo sve od sebe da dobro započnemo prvenstvo. Tokom zimske pauze Zlatibor je u značajnoj meri izmenio sastav. Trener Vladimir Mudrinić, sumirajući pripreme, istakao je da je klub tokom pauze obavio dobar posao prilikom angažovanja pojačanja. Najvažnije smo izgurali zdravstveno to kako treba, da smo uspjeli što se vremena tiče, da nam je vreme dozvolilo ovde na Zlatiboru da odradimo kompletne pripreme. Obavili smo, da kažem, 90, a skoro 100% da je sada, da ne budem nešto tu, da tražim neki izgovor ili nešto, kažem, da obavili smo sve što smo planirali u ovih 4,5-5 nedelja skoro završenih. Vreme poslužilo, uslovi ovde, kažem, nismo išli nigde na pripreme, sve, imali smo dovoljan broj protivnika i ovih pripremnih utakmica. Jedino čega se ja malo ovako pribojam, znam, iz igračke karijere, ne volja se ni dobijati pripremu. Mislim, ajde, lepo je kad se dobija, ali ne može da bude pravo merilo. Nadam se da ćemo mi to svi da shvatimo. Mislim, ja, kao ja znam, sad treba igrače da ubedim da to tek prestoji ono pravo. Znači, ovo sve što smo radili, ovaj znoj što su prolivali, ove kilometre što su protrčali, da tek prestoji, znači, za desetak dana ta prvo kolo i da uđemo mi u ritam taj utakmica što nam treba i da počnemo da igramo tamo gde se najviše očekuje od nas, gde treba da pružimo sve ovo što smo radili, kažem, i nadam se da će da bude dobro, mislim, kažem, opet, povrede nas zaobišle i uslovi dobri, nadam se najbolje. Kako ste zadovoljni uklapanjem Novajlija tokom ovog pripremnog ciklusa, veliki broj njih se upisivao u strelce, golmani su se dobro pokazali, pre svega na toj utakmici protiv Poleta, ako se sad dobro sećam, dva odbranjena penala Divca. Jedan penal. Sasvim korektno, mislim da smo pogodili i sa pojačanjima i sa ličnostima, da kažem ovako, igrački i ljudski, to je najvažnije, imati dobre momke u ekipi, kad je dobar momak i ovo sve, da me neko pogrešno ne shvati da su bili ranije loši momci, sačuvaj Bože, ali kažem, nadam se da smo sastavili sve kako treba, tu se malo imao samo, opet kažem, iz igračkog iskustva, znam kad dosta novih igrača dođe, ode, treba tu malo vremena, ovo je sad, da kažem, leglo sve u tom nekom kratkom periodu, dosta dobro, nema razloga da ne bude tako bolje, ali opet kažem, takmičenje je jedno drugo ovo, može malo da zavara, nadam se da nas neće zavarati. Generalnu probu pred nastavak lige Zlatibor će odigrati u subotu u Požegi sa domaćom Slogom. Na premijeri proličnog dela Srpske lige Zapad očekuje duel Užicu sa komšijama Jedinstvo putevima koji je na programu u nedelju 12. marta od 11 časova.